Mi smo odlučili da napravimo jedan vašar poklona i darova, kako bi građani Novog Sada i oni koji dođu u Novi Sad videli da Novi Sad ima tu dušu paorsku i da poštuje sve konfesije i sve ono što je važno, a važno je da ljudi imaju dušu i da osete otiske naše duše. Iz tih razloga smo napravili vašar poklona i darova. Nažalost, kratko traje. Ljudima je to jedino žao što vaša treba da bude zatvoren u ponedeljak. Obratili smo se gradu i verujemo da će nam grad pomoći da ispoštujemo tih 7 dana nedelje darova i poklona.